Mogu vam reći da sam ja upoznat sa izjavom gospodina Radmila Kostića. Želim da kažem da opšta bolnica Pirot radi u skladu sa zakonom, o čemu postoji izveštaj Državne revizorske institucije kao krovnog tela u našoj zemlji koje može da da, koje je merodavno da da podatke o tome ko kako radi. Želim da kažem da organe upravljanja opšte bolnice Pirot imenuje Ministarstvo zdravlja, a rešenje potpisuje ministar zdravlja, asistent dr. Zlatibor Lončar. Želim da vam kažem da o svemu onome o čemu vam pričao, a i informacije koje izneo, papire i podatke, to su sve stari podaci unazad meseci i po do dva. Znači, o svemu tome je ministar i ministarstvo bilo upoznato, svi su ljudi seli, procenili i doneli odluku, a odluka je bila da se smeni predsednik upravnog odbora. Samim tim mogu da kažem da sam ja na indirektan način dobio podršku za sve ono što radim i za sve ono što menadžment opšte bolnice čini za građanje Pirota i Pirotskog okruga. Opšta bolnica Pirot je, posluje u skladu sa zakonom, opšta bolnica Pirot poštuje preporuke Vlade Republike Srbije o merama štednje, opšta bolnica Republike Pirot sledi instrukcije Ministarstva zdravlja. I o načinu zapošljavanja, i o načinu prijema, i o načinu edukacija. Znači, mi tu neki problem nemamo, niti ga vidimo. Postoje lično nezadovoljstvo lekara, ja sam lično kao lekar nezadovoljan nekim stvarima, ali to nije na meni da sudim, niti sam ja neko ko je merodavan da donosi neke odluke koje su sistemske. Ono što je bitno da je opšta bolnica Pirot u skladu sa merama štednje smanjila dug za 25 miliona dinara, o čemu ste već svi informisani. Opšta bolnica je u toku ove tekuće godine, da ne kažemo prošle godine, obezbedila opremu za 20 miliona dinara i uradila investiciona i servisiranje opreme za u vrednosti od 15 miliona dinara. Prema tome, ne vidim nijedan razlog da neko kaže da mi ne radimo kako treba ili da opšta bolnica ima problema.